Ajde, da, Roki, ispoš tu. To, ljudi moji, idemo, sad, znači, nemoj. Impe, Impe, čekaj, nek odsvira, nek odsvira, nek prođe malo, nek prođe malo. Brojimo do 10 sekundi, 1, 2. Dobro, ovo obećava, ljudi moji, daj novo skin. Mislim, ču novi skin, kakav novi skin, daj im brovlera. Evo, nema, možeš doći brovlera. Danas je vrijeme da se otvori Mega Pig u Brawl Starsu, znači što je to prvi Mega Pig na malo drugačiji način, o čemu se radi Impadine, Impadinoviću reciti nama. Pa vidi ovako, prvo dobrodošli svi u novi video. Dobrodošli, tako je, legenda naše najjače. Da se jednom u životu otvara ovaj Stani, stani Impe, stani Impe, pošto je Mega Pig, znači ja vjerujem da će ovaj video hitat 100.000 pregleda kroz par dana. Možda i neće, ali hoće, razumiješ. E sad, da vidi svaka treća osoba koliko je to lajkova. To je... Mislim da lajkuje svaka treća osoba. Koliko je lajkova? Jel to života ti ne znaš? Da, bre, po nekih 30.000 lajkova. Pa eto, ljudi moji, čuli ste ga. 33.3. Tako je, znači 3333333333. Nebitno, lupte subscribe isto tako, preko 60% vas gleda moj YouTube kanal, ali niste to uradili. E sad, Mega Pig je, kao što vidite, u principu Legendary Star Drop. Čuj, Legendary Star Drop. Star Dropove otvaramo. Znači, braćo, koliko imaš Star Dropova? Ma imam ih, Roki, 20. A koliko dođe u Mega Pigu, Impe? 20. I ja sam, ja šta sad slago ljudima nisam. Ništa, ti slago nisi, ti ćeš otvor 20-ovi Star Dropu, a znači, to isto ko Mega Pig. Tako je, braćo, dobro ste ga čuli, ali pazite sad ovo, ja sam morao neke ljude, mislim, nažalost, da kikam iz tima, zato što sam sad povećao ovdje na 20.000 trofeja. Znači, trebate imati 20.000 trofeja kako bi mogli da uđete u Šonetov klub, ali to je najmanji problem, braćo moja, zato što ja imam pored ovog kluba još jedan klub na drugom akauntu, tako da tamo se isto prijavite, a ovaj Mega Pig počinje za 8 dana, tako da za 8 dana, mislim za 8, za nekih 10 dana, novi Mega Pig, tako je. E sad, Impe, gleda share screen, znači Impadine, odakle da počnem, brat? Znam da navijaš. Početka, brate. E sad, vidi, ja moram da klejmam i ove ostale stvari, znači 1000 ovih lagano, vidi ovo, plus 1500, brate, još. Ja, pa to je double, ovaj plus. Roki, e, imamo i ovo isto, znači i ovo, i jao, što je sad ovo? A ne može, to je to. Jao, ma, znači moram neki skinčić kup. To je to, to je to, braćo, to je najbitnije. Ovo, coinsa, joj, coinsa, vidi mene, ja opet ovo klikćim, znači, buraz, i plus, ajde, i ovo. Ajde, ajde, uzmi to, što ne, sve ostalo. Joj, iskreno, brate, ovo je meni malo, mislim, ono, moram uzeti ovo. A? Ti ćeš danas da otključavaš brawlera? Pa ja međete jedan međetski, znači jedno je sigurno, brawler novi ide životom, razumiješ ti mene? Da. Samo da ja ovo otključam, ma znam brate moj, ništa mi ne govori, sad se vratam. Otključajte ga moj. Pa sad ću koji, uj, vidi ovo Impe, 1000 power poena, e. Moćeš da upgradeš i mene, čovjek. Pa, sad ću moći upgradeovat? Ma i mene ćeš moj zapgledeš koji YouTubera. Aha, aha, dobro, znači, bože, pomoć sam, joj, Impe, gledaj ovo svega, vidi i dole 1000. Pa buraz, ja, pa ti pojma nemaš. Pa ovo će biti prejako, znači ljudi, ovaj video će biti najjači video dosta što se tiče Brawl Starsa 100%, jer uskoro, uskoro ide, vidi, ako i ne bude, dobio sam ko Legendary Brawlera, joj, ali smaram s ovim svaki put kliknim, ljudi, braćo, jel tu novi Brawler? Braćo, tu je novi, ali dupli Brawler, razumijete vi mene? Ej, konačno da i ja dobijem ovog Brawlera. Napokon da i ti igraš. E, so, šta je sljedeći da vidimo Impe ovdje? Ja ću ti pomoći. Uuu, Squeak! Šta ćeš mi ti pomoći? Pa ne mogu, ne mogu, Squeak, to je to. Znači i ovo klimam. Tako je, ja slušam, reci, aj pričaj. Ljudi, u komentar sad svi pišite, koliko mislite da će biti Legendary Star Drop? Jes, ajde vas vidim, znači ko pogodi dobija srce na komentar, ali znači zaustavite video i to napišite dok ja ovo, mislim ne morate zaustavljati. Impe, bit će još jedan novi Brawler Ball. Pa vidi. A znaš šta može biti? Šta može biti? Može biti i onih 1000 kredita, možda čak bolja stvar. Joj, pazi, ne, neće. Uzmi ti brawlera ipak, uzmi kojeg, ti brawlera, kojeg, buraz, viš te je brawlera. Čekaj, čekaj, idi još desno. Joj, koji je ovo brawler Impe? Ne valja. Ne valja, što ne valja? Ja ga probao, nije mi nešto izgleda. Dobro. Ajde još tamo da vidimo šta ima. Ne znam šta bi rekao, iskreno, ne znam šta. Joj, vidi ponudi. Nemoj, molim te da odlučuj. Ljudi, kojeg biste vi odabrali, brother, ajde iskreno. Galea imam, Galea imam. Nanija imaš, Nanija je isto prejak. Jao, ne znam, kakav je Grom, kakav je Grom? A ja preporučujem da uzmeš nekog kojeg ja nemam. Grom ti je ko Dynamite od prilike. Aha, na taj fazon, dobro. Ja. Iskreno, ljudi, pojma nemam, napišite mi dole u kojeg. Jel imaš Sema ovog? Sem.
Ne. Jel to tank brawler? Ja mislim da jest, znači nisam pa siguran. Pa kliknu na njeg, pa vidi. Aj kliknut ćemo, znači braćo moja, a, nije, asasin, tank, asasin. Asasin, dobro, vidim, da vidim, dalje. Vidim, joj, buraz. Imaš ti ovo? Šta je ne, ovo? Ne, ovaj me posjeća ko onaj Riko, jel? Nije Riko, kako se zove onaj brawler? Jest Riko, ko fazona Rika. Ma nešto na ta fazona. Nemam pojma, ajde, ništa, dužiš, ne dužim, više ostavim to. Ljudi, pišite, znači nemoj da niste pisali, braćo, morate to pisati. Tu imat ću i gemova dosta im piskreno. Joj, Šone, vidi koji su ovi krediti. Pa šta ti je bolan, pa ide s kik životom, pa ide s kik životom, znači veoma, veoma uskoro nije još do kraja. U stvari, jes. Oj, gemova. Jes, to je to, jao, Impe. Halo. Pa ja to je to, otvorio, sve sam otvorio, pa samo mi ostali, ova mi čuda isto gore ostala, ali to ne ja, mogu. Čeku, e sad Impe, jel mogu ja kako krenuti od trojki? Znači ono naopako da krenim. Što naopako? Pa eto, ne, aj ne, vez, idimo ovako u redu. Evo, da od početka, da vidimo, idemo. Rare, prvi, Impe. Rare, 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 rare. Dobro. Dobro. Neka, neka, ajde, neka, nema vez. Da vidimo 25 power poena. Ali nek posljednji čas yes, bude lepo. Dobro si, dobro si, ako bude sve rare, Impe. Dobro, ovo obećava, ovo obećava, ljudi moji, daj mi novog skin, mislim, ču novi skin, kakav novi skin, daj mi brawlera. Joj, nema vezi, možeš doći brawler. Šta je ovo, šta je ovo? Skin je me peni. Jo, e, buras, kako se on okrinu, posljednji ona rotacija, znao sam. Dobro, ali vidi, iskreno nije loše. Nije loše, ali treba mi novi brawler, ljudi, treba mi novi brawler, dobro, super, rare. Ok. Ne može brawler dovolj zato što Shrone sve super rare brawlere. Znam, znam, znam. Opa, super, u, epic. Opa, epic. Ajde, molim te. Možda šta iz epika. Epic, dobro. Dobro. Pa može epic brawler. Pa ja, epic brawler, pa tu, tu, barem nešto. Rare, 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 rare. Dobro. Mora malo i rare. Iskreno, posljednja dva star tropa su dobra bila. Znači, kad bi ovako nastavilo... Rare, rare, joj, kur mi neće otvorit, znači odmah sa epicom, buras. Zamisli odmah legendary rat. Ili to, joj, zamisli to, buras. Impe, brojiš ti koliko smo i do sad otvorili? Ne brojim ništa, šutne, zanima pa što, me, zanima me. Ljudi, jel vi brojiti? Mhm, dobro, znači, hoćemo otvarati dalje, hoćemo... Rare. Nemoj tako brzo, molim te. Dobro, ne, usporću, sad, znači, evo, sad usporavam. Zanimljivije mi je nekako. Evo, aj ti rec kada kliknim. Sad. Evo, sad, dobro. Aj, sad. Aj, sad. Aj, sad. Ajde, evo, opet sad. Sad. Ajde, opet sad. Ma opet sad. A dobro, nemam tu šta Impe, ja. Kad, budi, dobro, kad ima volku rare-ova previše, razumiješ? Znači, doći, rare. Gledaj sad. Super rare, super dobro, rare. Super rare. Ajde, rare. Super ajde, rare. Ja. Super rare, dobro. Ljudi. Tu nemam šta, ajmo dobro, dalje. Ajde ti govor dalje. Sad. Ajde, sad. Dobro. Sad. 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 Joj, ovo će biti rare raj otvoriti. Na ja ne, ajde, tu, šta ja da otvorim ovo, joj, 50, joj, bura šta ja Queensa sad imam, znači boga pita. Ne ima veze, žut neka Queensa. Ajmo, ajde, idemo dalje, sad, uhu, dobro, bravo. Daj mi epic. Ajde, nešto, daj mi epic. Ajde, oj, joj, bura. Daj nam legendary, daj ja nam ne mogu da vjerujem, ja ne mogu da vjerujem, brate moj. Ajde, dobro, vidi, ovo moglo biti nešto dobro. Nema šta što ajde, bilo, nema govora, ajde, znači, ajde, rock, će pa dobro. Jedan mitik i epic bić. Šutim pe, šut ništa ne govor, što je najgore izgleda da jest. Vidi, ajmo sad. Šta je ovo, ja sam bližim kraj. Nema veze, ajde. Uhu, ajde, molim te. To, daj mi nešto dobro, ajde. Ajde, rock, ispoštu. To, ljudi moji, idemo sad, znači, nemoj. Impe, Impe, čekaj, nek odsvira, nek odsvira, nek prođe malo, nek prođe malo, brojimo do 10 sekundi, 1, 2, 3, vi lupte subscribe koliko niste i upalite to zvonce, dobro si rekao, 10, 9, 8, 7, aj ti malo nastav, ne mogu dodijal, ja, dobro, 4, 3, 2, 1, otvorite, dobro, da vidimo, to je ljudi moji, pa tu novi jedan, pa skin, pa krov, dobro, vidi, pa ne, ne znam šta bi rekao. Opravdovo sam se više i nešto sam mislio, pa ja. Legendary skin, dobro. Mal nerealna lanu. Vidi, opet nije loše, iskreno, ljudi, nemojte zazad, nemojte zazad, molim vas. Nije gotovo još, nije gotovo, rare. Rare, rare, dobro, ovdje će rare. Ma, ne vjerujem iskreno, ali možda bude. Al bio je legendary skin. Pa ima još, ja, odlično je ispalo, brate. Ajmo dalje. Rare, super rare. Dobar, daj mi sad, znači, molim te, prebaci, prebaci kako na nešto bodi. Dobro, epic, ajde, ja. Dobro je, okej. Okej, okej, pazi, ovo je odlično, znači, ovi poen za skika. Ajmo dalje, sad ti govor malo, sad ti malo govor, ajde, znači, uzbuđenje je tu prisutno, okej, sad. Sad. Evo. Sad. Dobro.
Dobro, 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 ti rijer, znači ne mogu da vjerujem, ne mogu da vjerujem, ali dobro je, njem se šta zavljati. Evo ja ću sad govoriti, ajde, evo sad ti govori. Ništa, sad, ajde. Ajde, evo sad. Ajde sad. Evo, sad. Dobro, kliknuo sam prvi put malo sad. Više, evo. Sad. Dobro, eto. Super, rijer, ja. Odlično, e sad ja govorim. Šta je? Iz 39. levela, ja? Star dropa, sam ja dobio legendary star drop. Lašiš. Ma nema teoretske šanse Impe da ja dobijem opet buraz. Mislim da sad sam dobio malo prije, razumiješ? A, do, a, o, a da dobijem koji ti što sam dobio, ajde da vidim. Rare. Dobro. Rare. Rare. Tja. Rare, rare. Tja. Vidi opet, u suštini ja sam zadovoljan. Ja sam iskreno zadovoljan tvojim. Kako je moglo biti? Vidi ovo, mogu da kupim ovog manja. Idi vidi skin, vidi skin. Impe, vidi para šta ima. Buraz, ja vidi dika par, više para u Bravo Start, nisam igra. Pa 100% brate, mislim šta, normalna se ja koji ne, ima već skin za njeg, ja i zaboravio. Ali nema veze, gdje vidi onaj skin? Gdje vidi koliko vrijedi on? Evo sad ćemo da vidimo koliko. Oj, skina ljudi moji braćo moja, 100% dobar skin. Da vidimo koliko 100%, ali bolje je bilo da je brawler, iskreno, više sam volio da sam dobio legendary brawlera. Oj, šo ne? Šta je? 5000 ovih. Da, lažiš ba. Pa koliko je to u gemovima? 149 gemova. Pa ja sam dobio, znači, pa molim. Ljudi! Koji si još ono skin dobio? Za koga? Joj, ne mogu se zvijeti da me ubiješ. Čekaj, dobio sam... Za Penny. A dobro, za Penny, buraz, gdje je Penny? 1000 blingova, dobro. A dobro, ajde, za Penny manje, više nije meni bitna. Joj, Impe, ali vidi, ovo je meni bitno, ba. Ovo je meni bitno. Ja šta ćemo, Rocky, samo da ih upgrade-im. To je radim, vidiš da imam para. Vidi ovi power, pa jedan šta imam, tek sad sam skon. Ja, neka, neka, dobro je to. Jo, buraz, idi ona, maksimum sa nula trofeja. Sa nula trofeja do 11-ke, gde kupuj sad, znači. Šta ćemo da kupimo? Star power odmah. Čekaj, stani, međede, ajde redu. E, to ti mijenja oružje. Ovo, jel? Ja, blizanica. Pa da li da uradim to? A to ti je nešto health ovo. Čekaj, da vidimo star power. Uuu, 2000, šta da kupim, šta je bolje od ovoga? Ja sam ti kupio, sad ću reći koji sam ja star power. Znači, ljudi moji... Ja sam ti kupio taj desni star power. Ovaj assist. Ja, ja, ja. Idemo. Zviz. Bravo. To je to, okej. Gadget sam ti kupio prvi. Prvi gadget. Ja. Dobro. Jo, ovdje je men para na ovog da valja, ajde ne vezi, bit će zato prejak. Okej, gear. E, taj dole shield. Koji, ovaj? Taj. Dobro. I još jedan gear sam kupio, ovo srce odmah. Pa šta ćem sad tu? Realno. Što da ne, 1000 coinsa nije puno skupo. Ajde, ajde, daću i 1000 coins. Gotovo sad, šta stan? Sad imam dva, ja, jel si me zezno. Dva na jednom imaš, znači ti moš imati još gearova, jel? Ne, pa to je to. Evo vidi, mogu update, ovo sam ovdje sve. To je to, ljudi. Ništa, select i ajde da vidimo na šta će ovo da ispadne, braćo. Prva partija ikad sa novim brawlerom. 12 seconds later. On će se pobit, vjeruj mi. E, ubio jednog. O, brate mu. Pa šta ne popi game? Pa on nama ostavi, jel? Znate, bravo, idemo dalje, pusti ga. Ode on. Vjeruj, ubiće ovog, ubiće ga 100%. Ajde, pucaj, pojda! Ajde, baj mu ne. Dobro, to je to, ko da ga je ubio. Op, eto ja sam ga ubio. A few moments later. Znači ja očekujem u što skorijem vremenu, mogućim skorijem vremenu da dobijem novog brawlera. Današnji Mega Pig nije donio brawlera, ali donio dobri stvari. Ne, donio iskreno dobri stvari, znači ja sam zadovoljan, tako da, Impe, vidim. Ajde, roknim ga, ajde, ajde još jedan. Evo balan, to je to. Ma gotov je on, joj brate, vidio, co dao. Šta je ovo, kad prije? Kako, nisam ni za ulti. Impe, ba. Ajde, udaraj ga. Pa evo, brate. Joj, pobijelio mi je Impe on. Bijel je, pa krešat će mi Bravo Stars uskoro izgleda. Neće, ne skiraj se, aj uzmi ultu, baci ovog svoga. Evo, čekaj, nisam dobio ultu, ubiću ja njeg ovako. Loše ja ovu malo. Evo sad imam ultu, ajde pusti ga. Ajde da gledamo ljudi moji, evo ga. Da vidimo, ništa ja. Sve on sam, ma ja. Joj, ovo je znači, buraz. Ovaj problem sa ovim balonom mi totalno nije jasan. Ovo je više nego odlično, ljudi moji, ne znam šta vam rekao, vidite i sam šta i kako je, plus 28 trofeja, znači brzinom svjetlosti i ovo Impe. Aha, imam još da uzmem po 1000 coinsa, tašti je 2000 coinsa. Ovo je tu ekstra, dobro, imaš coinsa koliko hoćeš. Znači dobro, imam sad 13.000, imao sam preko 20. Uglavnom, braćo, mi ćemo sad ovdje da stanemo. Vi obavezno posjetite Impetov kanal, jel tako? Tako je, lupite subscribe ovdje i kod njeg, logično. A mi se vidimo i čujemo uskoro. Aj zdravo, boj!